Halt! Ja. Aber jetzt sehen wir's, ja. Aber wir auch noch Licht, sehen wir's. Ja. Eka! E si vidio, meni nije teško da te pratim. Ovo je paparaco lov, uvatio si me. Vidio si da te pratim. Nisam te vidio nikad. Pa nisi, to je moj uspeh. Meni nije teško da te pratim. Nisam ni vidio kad te... Ali, hoću da proverim neke stvari, razumeš? Tvoje kretanje, šta radiš? Si našao nešto usput? Ne, šta da našao? Pa ne znam, pitam. Htio da cigaru vadi. Pa dobro, imat ćeš. Sad si kupio paklu, podelit ćemo do ujutru. Je spavaš u Hacijendi? Pa da, jesu se. Gde si spavao ovih dana? Napolje, šta? Gde je napolje? U Zelvinac. Gde? Zelvinac. Zeleni venac? Da, zeleni venac. Neki mesto na karton. A ti je lepše tamo ili ovde da imaš? Da. I toplo i ovde možeš da ložiš i da se kuva, da se svaki dan se sprema nešto. Šta ti je bolje, ne razumem? Pa i ovde, ali ne svaki dan. Pa šta svaki dan ti dođeš ovde jednom nedeljom? Izbjegavaš? A što izbjegavaš? Što je razumijem? Pa, drevo moj mira neće da imam. Koji mira? Ko tebe dira? Dobro sam ovako. I tebe dira neko, reci mi. Neću. Pa kaži meni. Ne, neću više ići. Niko te ne dira. Dobro sam ovako. Ovde ne smije niko te dira. To ti je jasno. Imaš svoj krevet, imaš svoj mir. Dobit ćeš svoj ključ od vrata, ne smiješ da ga izgubiš. A i ti imaš svoj ključ. I ti tvoj. Neka, ne mi treba ni ključ. Što ti ne treba? Pa kući si. Pa ja nisam nekad tu, da ne spavaš napolju. Ja nekad putujem, a danas sam putovao recimo. E, ove cigare što su zarazne, kad ih nema, a? Neće da ih skušim, dosta mi je jedna. Ma kažem, kad nema, frka, frka. Neće da tražim. Nek imaš da sutra. Ma imam, kupit ću ujutru. Sad možemo da potrošimo sve. Nego što idemo ovako kasno, jebote. A mislio si da, ej Armando, jesi mislio da neću da te pratim? Ne, nisam ni vidio. Nisi ni vidio. Znači mogu da budem pravi paparaco. Mogu sam ja još da se krijem nego nisam teo. Mogu sam skloniti tamo žbunje, ti bi nastavio nazad sam i ja bi te pratio iza leđa. Nego nisam teo, smrzao sam se iskreno, ruke su mi ledene, dok radim ovaj klip. Hvala vam svima. Evo idemo ka kući. Smrzi smo se. Kos Armando je obećao i spavaš u Hacijendi, tako? Da. To. Imaš tvoj krevet, imaš tvoju posteljinu. To je dobro. Pozdravi. Koga? Đuru ili Peru ili Žiku? Pozdravi. Koga? Otac, majka. Aha. Pozdravi. E, gledaju oni ovo. Gledaju oni ovo. To jeste ovdje. Misliš, a? Jeste. A decu? Pa gledaju to ovdje. Decu nisi pozdravio. I pozdravam decu. A ženu bi? I moj ženu. Prisam s njom više. A planiraš da budeš s njom opet? Ne, imat ću neko.
Šta ću? Ako hoće ona, što ne, se vraća. A šta je s decom? Šta mi interesira? Mi dođe s sobom za decu. Šta ću? E se brineš za decu? Ne, da li je okej, to jeste, da su okej, to onda... Pa to te pitam. To jeste. I pozdravim sad ženu kad će se vratiš. I decu? Pa i decu, ljudi. Koliko imaš deca? Dvoje? Dvoje. Šta imaš, čerke i sino? Ako me očeš jedno gde sam, na koji mobilni broj? Možeš šta daš brojni broj? Imaju svi moj mobilni broj, mogu da zovu. Da ne me sve neko. Da pošaljem, mogu na moj nalog. Evo, ako ga hoćeš, eno gdje ti je. Reci mi, koliko imaš djece? Dvoje? Reci mi, je li jedno muško ili žensko, ili oboje žensko, ili oboje muško? Oba žensko. Aha, koliko imaju godina? Od prilike, pošto ti ne znam. Djetu i jednu sina. Kako? Jednu mušak, jesno. Mušak i jednu... Jedno je muško, jedno žensko? Da, devojka. Koliko ima muško? Koliko ima? Od prilike. 5 godina. A žensko? Ne, ima više za dete. 9 godina. O, pa lepo. Kad si ih vidio zadnji put? To dete već 7 godina. Nisi ih vidio? 17 godina nisam ga vidio. Da, ne zajebujem. Šta? Koliko? 17 godina. Kako 17 ima je 5 i 9? Kako, 5 godina i zimu. Dok računam. Pa kako 17 godina? Koga ti se jebao? Ti znaš da računaš, Armando? Jeste, tako. Kako se zovu? Šarana mu se zovu. Ne čujem. Šarana, Lirjana. Dobro, i? Na djeca ne znam, samo da se slažem. Na sina ne znam. Kako ne znaš djeca, kako ti se zove? A ne znam. Jebote, ja ne mogu da verujem. Gde smo sad bili? Na pumpu si bio da kupiš cigare, je li tako? Ništa, ja ne znam šta ti kažem. Mene možeš da probudiš u po noću, u po dana. I bezbol palucom, ako me ne obiješ, ja uvek ću znati i znam kako mi se zovu deca, tačni datum kada su rođeni i tačno vreme znam. Pa nisam njom više bio s njom, koliko je... Pa to nema veze. I onda se ne ostaviš veze. To nema veze s time. Jednostavno nije te zanimalo. Tebe deca znači ne zanimaju. Neka, ne mi treba, već. Neću mi ja, neću. Što si ih pravio? Imaću neki ženu. Što si ih pravio? Ne mi treba. Pa ona mi je, neće, šta ću? Ona neće s toga. A šta si pogrešio? Ne, sam uzal drug. A, to? Što sam je udario. Ej, jebika. To ona ne voli, valjda. Strašno. I onda... Bego je, ti ćeš mene da mu udaraš. Strašno. Nije mi rekao. Nije ti ni rekao. Ali mi rekao, nemoj da me udaraš. Ništa, ko se? Pozdrav. Pozdrav svima, vidimo se sledećeg klipa.